Poglavlje 5. Dementor. Idućeg jutra Tom probudi Harrya svojim uobičajenim bezubim osmehom i šoljom čaja. Harry se obukao i upravo je ubeđivao nezadovoljnu Hedvigu da se vrati u svoj kavez, kad Ron banu u sobu navlačeći majicu preko glave ljutitog izgleda. "Što pre uhvatim ovo, to bolje," reče on. "Na Hogwartsu ću najzad moći da se rešim Percyja. Sad me optužuje da sam mu prosao čaj na fotografiju Penelope Clearwater." Znaš, Ron napravi grimasu njegove devojke. Sakrila je lice ispod okvira jer joj se nos isplekao i naduo. "Moram nešto da ti kažem," poče Harry, ali ih prekidoše Fred i George koji su svratili da čestitaju Ronu što je opet razbesnao Percyja. Sjuriše se na doručak i zatekoše gospodina Weasleya kako čita naslovnu stranu dnevnog proroka sa namrštenim obrvama dok je gospođa Weasley pričala Hermioni i Ginny o ljubavnom napitku koji je napravila kad je bila devojka. Sve tri su se kikotale. "Šta reče?" upita Ron Harrya dok su sedeli. "Kasnije," promrmlja Harry pošto Percy ulete baš u tom trenutku. U sveopšte metežu oko polaska Harry nije uspeo da popriča ni sa Ronom ni sa Hermionom. Bili su i suviše zauzeti spuštanjem kovčega niz usko stepenište probušenog kotla i smeštanjem prtljaga pored vrata zajedno sa Hedvigom i Hermesom Persijevom kreštavom psovom koji su čučali ispod vrha kaveza. Mala korpica od pruća pokraj gomile kovčega glasno je frktala. "U redu je, kruškence," zagoguta Hermiona kroz pruće. "Pustit ću te napolje kad uđem u voz." "Nećeš," prosikta Ron. "Šta će biti sa sirotim Skobersom, a?" Pokaza na svoje grudi na kojima je veliko ispupčenje pokazivalo da se Skobers već smesti u gornjem džepu. Gospodin Weasley, koji je napolju već čekao kola iz ministarstva, proviri unutra. "Stigli su," reče. "Harry, hajde." Gospodin Weasley povede Harrya preko trotoara do prvog od dva starinska tamno-zelena automobila u kojima su sedeli vozači čarobnjaci špijunskog izgleda u odelima od zelenog somota. "Upadaj, Harry," reče gospodin Weasley bacajući pogled levo-desno niz prepunu ulicu. Harry sede na zadnje sedište, a uskoro mu se pridružiše Hermiona, Ron i na Ronovu veliku žalost Percy. Putovanje do King's Crossa bilo je dosadno u poređenju sa Harryjevim putovanjem u viteškom autobusu. Vozila Ministarstva magije delovala su sasvim obično, mada je Harry primetio da mogu da klize kroz procepe kroz koje nova kola te Čavernonove kompanije nikako ne bi mogla. Stigli su na King's Cross 20 minuta ranije. Vozači ministarstva našli su im kolica, natovarili kovčege, dotakli šešira u znak pozdrava gospodinu Weasleyu i odvezli se uspevajući da uskoče na čelo nepomičnog reda pred semaforom. Gospodin Weasley je sve vreme na stanici maltene držao Harrya pod ruku. "U redu," reče gledajući okolo. "Hajde da se razdvojimo u parove pošto nas je mnogo. Ja ću poći prvi s Harrijem." Gospodin Weasley stada da se probija ka pregradi između perona 9 i 10, gurajući Harrijeva kolica, očigledno vrlo zainteresovan za međugradski 125 koji je upravo stigao na peron 9. Značajno pogledavši Harrya, nasloni se nonšalantno na pregradu. Harry učini isto. U istom trenutku propadoše bočno kroz čvrst metal pravo na peron 9 i 3 četvrtine i ugledaše Hogwarts Express, skerletno-crvenu parnu lokomotivu koja se pušila i dimila iznad perona prepunog veštica i čarobnjaka koji su ispraćali svoju decu na voz. Percy i Ginny iznenada iskrsnuše iza Harrya. Bili su zadihani i verovatno su barijeru prešli u trku. "A evo Penelope," reče Percy gladeći kosu i ponovo pocrvenevši. Ginny uhvati Harryjev pogled i oboje se okrenuše da bi prikrili smeh kad se Percy zaputio ka devojci duge kovrđave kose, isprsivši se kako je ne bi promakla njegova sjajna značka na grudima. Kada su im se pridružili preostali Weasleyevi i Hermiona, Harry i Ron povedoše povorku ka zadnjem delu voza pored natrpanih kupeja do odeljka koji izgledao sasvim prazan. Oni ukrcaše svoje kovčege unutra, odložiše Hedvigu i Kruškenks u odeljak za prtljag, a zatim se vratiše napolje da se pozdrave sa gospodinom i gospođom Weasley. Gospođa Weasley izljubi svu svoju decu, zatim Hermionu i na kraju Harrya. Bilo mu je neprijatno, ali mu ipak bilo drago kada ga je Prida i zagrlila. "Molim te, pazi se, hoćeš li, Harry?" reče dok se uspravljala neobično svetlih očiju. Zatim otvori svoju ogromnu torbicu. "Napravila sam svima sendviče. Evo tebi, Ron." "Ne, nisu sa usoljenom govedinom." "Fred, gde je Fred?" "Evo ti dušice." "Harry," pozvao ga je gospodin Weasley tiho, "dođi ovamo na trenutak."
On pokaza glavom ka obližnjem stubu i Harry ga otprati do iza njega, ostavljajući ostale da se guraju oko gospođe Wesley. Moram nešto da ti kažem pre nego što odeš, reče gospodin Wesley sa napetim glasom. U redu je, gospodine Wesley, reče Harry. Već znam. Znaš? Kako možeš da znaš? Ja, čuo sam vas i gospođu Wesley kad ste o tome pričali sinoć. Nisam mogao da vas ne čujem, brzo dodade. Izvinite. To nije baš način na koji bih izabrao da ti to kažem, reče gospodin Wesley izgledajući znatiženo. Ne, ozbiljno, u redu je. Ovako, vi niste prekršili reč koju ste dali Fadžu, a ja znam šta se dešava. Harry, sigurno si vrlo uplašen. Nisam, reče Harry iskreno. Zbilja, dodade pošto ga je gospodin Wesley posmatrao sa nevericom. Ne pokušavam da budem heroj, ali ozbiljno. Sirius Black ne može biti gori od Voldemora, zar ne? Gospodin Wesley se trža na pomen imena, ali pređe preko toga. Harry, znam da si ti, pa saznam čvršće no što to Fadž misli. I očevidno sam radostan što se ne plašiš, ali... Arture, pozva gospođa Wesley koja je sada uterivala ostalu voz kao pas ovčar ovce. Arture, šta to radite? Samo što nije krenuo. Evo ga, stiže, moli, reče gospodin Wesley, ali se okrenu Harryu i nastavi da priča nižim i žurbanijim glasom. Slušaj, hoću da mi daš svoju reč. Da ću biti dobar dečko i da se neću micati iz zamka, nastavi Harry smrknuto. Ne sasvim, reče gospodin Wesley koji je izgledao ozbiljnije no što ga je Harry ikad do sad video. Harry, zakuni mi se da nećeš ići da tražiš Blacka. Harry ga pogleda. Šta? Začu se glasan pisak. Čuvari su se šetali duž voza, zatvarajući čvrsto vrata. Obećaj mi, Harry, reče gospodin Wesley govoreći sve brže, da šta god da se dogodi. Zašto bih išao da tražim nekoga ko želi da me ubije? Upita Harry tupo. Zakuni mi se da šta god da čuješ. Arture, brzo, povika gospođa Wesley. Para je kuljala iz voza, počeo je da se kreće. Harry otrča do vrata kupea, a Ron ih otvori i odmače se da ga pusti da uđe. Zatim se nasloniša na prozor i stadoša da mašu gospodinu i gospođi Wesley, sve dok voz ne skrenu iza ćoška i ne blokira im vidik. Moram da razgovaram sa vama nasamo, promrmlja Harry Ronu i Hermioni dok je voz hvatao brzinu. Odlazi, Ginny, naredi Ron. O, baš lepo, reče Ginny odlazeći uvređeno. Harry, Ron i Hermiona pođoše niz hodnik tražeći prazan kupe, ali su svi bili puni izuzev jednom u samom kraju voza. U njemu je bio jedan jedini putnik, muškarac koji je čvrsto spavao u sedištu do prozora. Harry, Ron i Hermiona proveriše ulaz. Hogwarts Express je obično bio rezervisan za učenike i nikad ranije nisu u njemu videli nekog odraslog, izuzev veštice sa kolicima za posluženje. Neznanac je nosio sasvim izlizanu čarobnjačku odoru, zakrpljenu na nekoliko mesta. Delovao je bolesno i iscrpljeno. Iako je bio sasvim mlad, svetlost međa kosa mu je bila prošarana sedim vlasima. Šta misliš ko je to? Prošao puta Ron dok su sedeli i zatvarali vrata smeštujući se što dalje od prozora. Profesor R.G. Lupin, odjednom prošao puta Hermiona. Otkud znaš? Piše na njegovom koferu. Odgovor je ona pokazujući na prtljak ubačen u odeljak poviše čovekove glave u kojem je ležao mali iskrzani kofer čvrsto obmotan žicom da se ne rastvori. Ime? Profesor R.G. Lupin bilo je odštampano u jednom ćošku napola oljuštenim slovima. Pitam se šta predaje, reče Ron pokazujući na bezlični profil profesora Lupina. To je očigledno, prošaputa Hermiona. Samo jedno mesto je upražnjeno, zar ne? Odbrana od mračnih veština. Harry, Ron i Hermiona već su promenili dva nastavnika odbrana od mračnih veština, svaki je izdržao na tom mestu po godinu dana. Kružile su glasine da je taj posao ugled. Pa, nadam se da mu to odgovara, reče Ron sumnjičavo. Deluje mi kao da bi ga jedna dobra čin dokusurila, zar ne? Bilo kako bilo, okrenu se Harryu, šta si to hteo da nam kažeš? Harry im ispriča raspravu između gospodina i gospođe Wesley i pomenu upozorenje koje mu je gospodin Wesley upravo dao. Kada je završio, Ron je bio kao gromom pogođen, a Hermiona je stavila šake na usta. Kada ih je ponovo spustila, reče. Sirius Black je pobegao da bi tebe jurio. O, Harry, moraš dobro da pripaziš. Nemoj sam da upadaš u neprilike, Harry. Ja ne tražim nevolje, reče Harry razdraženo. Neprilike obično pronalaze mene. Koliko bi tupav Harry trebalo da bude pa da pođe u potragu za ludakom koji hoće da ga ubije, reče Ron nesigurno. Oni su ove vesti očito primili mnogo gore nego što je Harry očekivao. Izgleda da se Ron i Hermiona mnogo više plaše Blacka nego on sam. Niko ne zna kako izašao iz Azkabana, reče Ron nelagodno. To nikom ranije nije pošlo za rukom.
a on je bio zatvorenik sa najjačim obezbeđenjem. Ali uhvatit će ga, zar ne? Hermiona je izgledala ozbiljno. Mislim, i normalci ga također traže. Kakva je to buka? Upita Ron iznenada. Od nekud je dopirao slab tanušan zvizuštu. Oni joj smotriše ceo kupe. To je iz tvog kovčega, Harry. Reče Ron, ustajući i podiže se ka prtljažniku i zvuče džepni šunjoskop. Brzo se vrtao i presijavao u Ronovoj ruci. Je li to šunjoskop? Upita Hermiona radoznalo, ustajući da ga bolje vidi. Da, ali vrlo jeftin, reče Ron. Prosto je poludeo dok sam ga vezivao za Erolovu nožicu da bi ga poslao Hariju. Jesi li u to vreme radio nešto što nije dozvoljeno? Upita Hermiona strogo. Ne, nije trebalo da koristim Erola. Znaš da on nije za duga putovanja, ali kako bih drugačije poslao Hariju poklon? Ubaci ga ponovo u kovčeg, posavetovao ga Hari dok je šunjoskop prodorno pištao. Ili će ga probuditi. Pokaza glavom na profesora Lupina. Ron umota šunjoskop u naročito užasan par tečavernanovih starih čarapa koje prigušiše pisak, a potom zatvori poklopac kovčega. Mogli bismo da ga proverimo u Hogsmeadu, reče Ron sedeći ponovo. Prodaju takve stvarčice kod Derviša i Bangza, čarobne instrumente i predmete. Fred i George su mi pričali o tome. Znaš li još nešto o Hogsmeadu? Upita Hermiona. Čitala sam da je to jedino potpuno nenormalsko naselje u Britaniji. Da, mislim da jeste, reče Ron nehajno. Ali nije to razlog zbog koje želim da ga posetim. Samo bih želeo da uđem u mednog vojvodu. Šta je to? Upita Hermiona. To je prodavnica slatkiša, reče Ron dok mu se na lice ogledala čežnja. Tamo ima svega. Ljutkastih vragolana od kojih ti dim izlazi na usta i velikih čokoloptica punih penaste kreme od jagoda i sa čvrstim filom izvrsne peraše ćerleme koje možeš da ližeš i na času, a da izgleda kao da razmišljaš šta ćeš sledeće da napišeš. Ali Hogsmeade je vrlo zanimljivo mesto, zar ne? Uporno je nastavljala Hermiona. U čarovnjačkim lokalitetima prošlosti piše da je tamošnja gostionica bila glavni štab pobune goblina 1612. A vrišteća koliba je najukletija kuća duhova u Britaniji. A masivne bombone od ušećerenog limona omogućuju ti da lebdiš nekoliko santimetara iznad zemlje dok ih sisaš, reče Ron koji očito nije čuo ni reči od onoga što je Hermiona pričala. Hermiona pogleda prema Hariju. Sad neće biti lepo da malo izađemo iz škole i istražimo s čega sve ima u Hogsmeadu. Pretpostavljam da će biti, reče Harry tmurno. Morat ćete da me obavestite kada saznate. Kako to misliš? Upita Ron. Ja ne mogu da idem tamo. Dursleyevi mi nisu potpisali formular, a Fudge također nije hteo. Ron je bio užasnut. Nije ti dozvoljeno da pođeš. Ipak, u ostalom, McGonagallova ili neko drugi će ti već dati dozvolu. Harry se šuplja nasmeja. Profesorka McGonagall, glavešina Gryffindorske kuće, bila je vrlo stroga. Ili možemo pitati Freda i Georgea, oni znaju sve tajne izlaze iz zamka. Ron, reče Hermiona oštro. Mislim da Harry ne bi trebao da se išunjava iz škole dok je Black na slobodi. Da, pretpostavljam da će McGonagallova to reći kada joj zatražim dozvolu, reče Harry ogorčeno. Ali ako mi budemo sa njim, reče Ron poneseno Hermioni, Black se neće usuditi. O, Ron, ne pričaj gluposti, obrezno se Hermiona. Black je već ubio gomilu ljudi usred prepune ulice. Zar zaista misliš da će oklevati da napadne Harrya samo zato što smo mi tu? Petljala je oko kaiševa koji su zatvarali Kruškenksovu korpu dok je pričala. Ne puštaj tu stvar napolje, reče Ron, ali prekasno. Kruškenks lagano iskoči iz korpe, protegnu se zemnu i skoči Ronu na kolena. Izbočina u Ronovom džepu poče da drhti i on besno odgurnu Kruškenksa. Beži odavde, Ron, nemoj, reče Hermiona ljutito. Ron se spremio da je odgovori kad se profesor Lupin promeškolji. Posmatrali su ga pažljivo, ali on samo okrenu glavu na drugu stranu otvorenih usta i nastavi da spava. Hogwarts Express se polako ali sigurno kretao sve severnije i pejzaž kroz prozor postade divlji i mračniji dok se oblaci iznad njih zgusnuše. Ljudi su jurili levo-desno ispred vrata njihovog kupea. Kruškenks se sada smestio na praznom sedištu svojim spljoštenim licem okrenut ka Ronu, a žute oči bile su mu prikovane za Ronov gornji džep. U jedan sat dežmekasta veštica sa kolicima sa hranom dođe do vrata kupea. Misliš da bi trebalo da ga probudimo? Upita Ron nelagodno pokazujući glavom ka profesoru Lupinu. Izgleda kao da bi mu dobrodošlo malo hrane. Hermiona oprezno priđe profesoru Lupinu. Profesore, počeo ona. Oprostite, profesore. Ovaj se ne pomeri. Ne brini dušice, reče veštica dok je Hariju dodavala veliku gomilu kazanskih kolačića.
Ako bude gladan kada se probudi, ja ću biti napred, kod vozača. Pretpostavljam da zaista spava, reče Ron tiho čim je veštica zatvorila vrata od kupea. Mislim, nije umro, zar ne? Ne, ne, još uvek diše, prošaputa Hermiona uzimajući kazanski kolač koji je Harry dodao. Iako možda nije bio baš zanimljivo društvo, samo prisustvo profesora Lupina imalo je svoje koristi. Sredinom popodneva, baš kada je počela kiša, zamućujući vidik na golema brda iza prozora, oni ponovo začuše korake u hodniku i troje njima najneomiljenijih ljudi pojaviše se na vratima. Draco Malfoy okružen svojim pajtusima, Vincentom Krebom i Gregorijem Goylom. Draco Malfoy i Harry su bili neprijatelji još otkad su se prvi put sreli u vozu za Hogwarts. Malfoy, koji je imao bledo, šiljato i iskeženo lice, bio je u Slytherinskoj kući. Igrao je trgača u Slytherinskom kvidičkom timu, na istoj poziciji na kojoj je Harry igrao u Gryffindorskom timu. Krab i Goyle kao da su postojali samo da bi izvršavali Malfoyevu volju. Obojica su bili široki i mišićavi. Krab je bio viši sa frizurom u obliku činije za puding i vrlo debelim vratom. Goyle je imao kratku čekinjastu kosu i duge ruke nalik na goriline. Vidi, vidi ko je to, reče Malfoy po običaju težući reči otvarajući vrata od kupea. Lonče i lasica. Krab i Goyle su se tu pokikotali. Čuo sam da je tvom ocu konačno dopalo nešto zlata u ruke, Wesley, reče Malfoy. Da li ti je majka umrla od šoka? Ron naglo ustade i sruši Kruškenksovu korpu na pod. Profesor Lupin zahrka. Ko je to? Upita Malfoy automatski ustuknuvši kad je primetio Lupina. Novi profesor, reče Harry koji je takođe ustao za slučaj da treba da obuzdava Rona. Nešto si počeo, Malfoyu. Malfoyove blede oči se suziše. Nije bio tolika budala da zapodeva kavgu tik ispred profesorovog nosa. Hajmo, promumra prezivo Krebu i Goylu i oni nestadoše za tili čas. Harry i Ron ponovo sedoše i Ron stade da trlja s glavke na prstima. Ove godine neću trpeti Malfoyeva zafrkavanja, reče on ljutito. Ozbiljan sam. Ako mi još jednom dirnu u familiju, uhvatit ću ga za glavu i... Ron načini rečit gest u vazduhu. Rone, prosikta Hermiona pokazujući na profesora Lupina. Budi pažljiv. Ali profesor Lupin je i dalje čvrsto spavao. Kiša se pojačavala dok je voz jurio još dalje ka severu. Prozori su odavali čvrsto blistavo sivilo koje se postepeno zatamnjivalo dok su se svuda po hodnicima i kupejima palile svetiljke. Voz je truckao, kiša je dobovala, vetar zavijao, ali je profesor Lupin i dalje spavao. Mora da smo blizu, reče Ron naslanjajući se na prozor da bi pogledao preko profesora Lupina kroz sada već potpuno crn prozor. Samo što je to rekao, voz stade da usporava. Sjajno, reče Ron, ustade i pažljivo prođe kraj profesora Lupina da pogleda šta je napolju. Umiram od gladi, hoću na gozbu. Nije moguće da smo stigli, reče Hermiona pogledavši na sat. Zašto onda stajemo? Voz je išao sve sporije i sporije. Kad se pisak lokomotive stišao, vetar i kiša počeše svom snagom da udaraju u prozore. Harry, koji je bio najbliži vratima, ustao je i pogledao niz hodnik. Hodnik vagona bio je načičkan glavama koje su radoznalo izvirivale iz kupea. Voz naglo zakloči i po tresku koji se začu shvatiše da je prtljeg ispao iz ležišta. Onda bez najave sve lampe se ugasiše i nađoše se u totalnoj pomrčini. Šta se dešava? Čuo se Ronov glas iza Harija. Jao, uzdahnu Hermiona. Ron, to je bilo moje stopalo. Harry napipa put do svog sedišta. Misliš li da smo se negde zakočili? Nemam pojma. Začu se skičanje i Harry vide Ronov tamni obris kako nekom krpom trlja prozor i izviruje napolje. Nešto se tamo mrda, reče Ron. Mislim da neki ljudi ulaze. Vrata kupea se iznenada otvoriše i neko bolno pade preko Harryjevih nogu. Izvini. Znaš li šta se zbiva? Jao, izvini. Zdravo, Neville, reče Harry pipajući po mraku i podižući Nevillea za skut njegovog ogrtača. Harry, jesi li to ti? Šta se zbiva? Nemam pojma, sedi. Začu se glasno frktanje i bolni jauk. Neville je pokušao da sedne na Kruškenksa. Idem da pitam vozača šta se zbiva, ču se Hermionin glas. Harry oseti kako je prošla pokraj njega, začu klizanje vrata, a onda tresak i dva lasna vriska. Ko je to? Ko je to? Ginny? Hermiona? Šta to radiš? Tražila sam Rona. Uđi i sedi. Ne ovde, uzviknu Harry, tu sam ja. Jao, reče Neville. Mir, povika iznenada jedan grub glas. Profesor Lupin se izgleda najzad probudio. Harry je mogao da čuje komešanje u njegovom ćošku. Niko ne reče ni reč. Začu se mek praskav zvuk i drhtava svetlost ispuni ceo kupe.
Profesor Lupin držao je u ruci pregršt plamičaka. Oni su osvetljavali njegovo umorno sivkasto lice, ali oči su mu bile žive i oprezne. "Ostanite tu gde ste," reče istim grubim glasom i polako se uspravi zajedno sa šakom punom vatre ispruženom ispred sebe. Ali vrata se klizeći otvoriše pre nego što je Lupin stigao do njih. Na njima je stajala osvetljena plamičkom iz Lupinove šake zakukuljena figura koja je dosezala do plafona. Lice je bilo potpuno skriveno ispod kapuljače. Harijeve oči skliznuše naniže i ono što spazi izazva mu grč u stomaku. Iz ogrtača je izvirivala ruka koja je bila sjajna, sivkasta, ljigava, krastava, kao crkotina koja je bila potopljena u vodi. Ali to se moglo videti samo u deliću sekunde. Ruka se iznenada zavuče natrag ispod ogrtača, kao da je stvorenje ispod njega osetilo Harijev pogled. A onda ta stvar ispod kapuljače, ma šta to bilo, ispusti dugi, lagani uzdah, kao da hoće da usise u sebe nešto više od vazduha. Zapahnu ih iznenadna hladnoća. Harry u vazduh zape u grlu. Hladnoća mu probi ispod kože. Bila mu je u grudima, oseti u svom srcu. Harry se oči izvrnuše u glavi. Nije ništa video. Davio je se u hladnoći. U ušima mu je šumelo kao da je pod vodom. Oseti da tone, a zavijanje je postajalo sve glasnije. A onda kao iz daljine začu krike, užasne, prestrašene, molećive krike. Hteo je da im pomogne, ma ko to bio, pokušao je da pomiri ruke, ali nije mogao. Gusta bela magla je lelujala oko njega, u njemu. "Harry, Harry, jesi li dobro?" Neko ga je pljeskao po licu. "Šta?" Harry otvori oči. Iznad sebe vide svetiljke, a pod se tresao. Hogwarts Express je ponovo krenuo i svetlo je ponovo došlo. On je izgleda skliznuo sa sedišta na pod. Ron i Hermiona su klečali pored njega, a iznad su bili Neville i profesor Lupin i posmatrali ga. Harryu je bilo muka. Kada je podigao ruku da namesti naočare, osetio je hladan znoj na svom licu. Ron i Hermiona su mu pomogli da sedne nazad na sedište. "Jesi li okej?" upita Ron nervozno. "Jesam," odgovori Harry brzo gledajući ka vratima. Ogrnuto stvorenje beše iščezlo. "Šta se desilo? Gde je ta stvar? Ko je vrištao?" "Niko," reče Ron još nervoznije. Harry se osvrnu po osvetljenom kupeu. Ginny i Neville su ga gledali, oboje vrlo bledi. "Ali čuo sam vriske." Glasno krckanje natera ih da poskoče. Profesor Lupin je lomio ogromnu tablu čokolade na parčiće. "Evo," reče Harry dajući mu jedan poveći komad. "Pojedi ovo, pomoći će ti." Harry uze čokoladu, ali je ne pojede. "Šta je to bilo?" upita Lupina. "Jedan dementor," reče Lupin, koji je sada delio čokoladu i ostalima. "Jedan od dementora iz Azkabana." Svi se upiljiše u njega. Profesor Lupin zgužva prazan omot čokolade i stavi ga u džep. "Jedi," ponovi on. "Pomoći će ti. Moram da razgovaram sa mašinovođom, izvinite me." Provuče se pored Harija i nestade u hodniku. "Jesi li siguran da si u redu, Harry?" upita Hermiona brižno ga posmatrujući. "Ne shvatam, šta se desilo?" Harry je brisao znoj sa lica. Ta stvar, dementor, stajao je i gledao okolo, to jest mislim da je gledao jer mu nisam mogao videti lice, a ti... "Mislio sam da imaš neki napad ili slično," reče Ron, koji je i dalje delovao zastrašeno. "Kao da si se ukrutio i pao sa sedišta i počeo da se trzaš." "A profesor Lupin se nadneo na tebe i pošao prema dementoru i izvadio svoj štap," reče Hermiona, "i rekao, niko od nas ne krije Siriusa Blacka pod ogrtačem, odlazi." Ali dementor se nije micao, stoga je Lupin nešto promrmljao i iz njegovog štapa poleteše srebrna stemunja na tog stvora i on se okrete i otkliza dalje. "Bilo je strašno," dodade Neville nešto povišenim glasom. "Da li ste osetili kako je zahladnelo kad je ušao?" "Osetio sam nešto čudno," reče Ron, promeškoljivši se ramenima nelagodno. "Kao da nikad više neću biti veseo." Ginny, koja se skupila u ćošku, izgledala bar onoliko loše koliko se Harry osjećao slabašno zajeca. Hermiona je priđe i blago je zagrli. "Zar niko od vas nije pao sa sedišta?" zapita Harry nelagodno. "Ne," reče Ron, brižno pogledavši Harrya. Mada se Ginny tresla kao luda. Harry ništa nije shvatao. Bio je iscrpljen i tresao se, kao da se oporavlja od gadnog napada gripa. A bilo ga je pomalo i sramota. Zašto se to desilo samo njemu, a ne i ostalima? Profesor Lupin se vrati. Čim uđe, napravi malu pauzu, pogleda naokolo i reče uz blag osmeh. "Nisam otrovao tu čokoladu, da znate." Harry uze zalogaj i na svoje veliko iznenađenje odmah oseti toplinu kako se širi sve do vrhova prstiju, nogu i ruku. "Stižemo u Hogwarts za 10 minuta," reče profesor Lupin.
Jesi li dobro, Harry? Harry nije pitao otkud profesor Lupin zna njegovo ime. Fino, promrmljao sav potišten. Do kraja puta nisu mnogo pričali. Napokon voz stade na stanici Hogsmeade i nasta velika gužva na izlazu. Sove su hučale, mačke mjaukale, a Nevilov žabac ljubimac je glasno kreketao ispod Nevilovog šešira. Na malom peronu je bilo ledeno, kiša je padala i pretvarala se u ledeni pokrivač. Prvaci vamo, dovikivao je poznati glas. Harry, Ron i Hermiona se okrenuše i videše džinovsku Hagridovu konturu na drugom kraju perona kako poziva zastrašene novajlije na tradicionalnu vožnju jezerom. Ej, vas troje, jel sve u redu? Dobaci im Hagrid preko glava ostale dece. Pođeše ka njemu, ali nisu mogli da razgovaraju jer ih je masa učenika gurala duž perona. Harry, Ron i Hermiona pođeše sa ostalim školarcima do blatnjavog puta na kojem je stotina kočija čekalo preostale učenike, a u svaku je, pretpostavljao je Harry, bio upregnut po jedan nevidljivi konj, pošto su čim su ušli i zatvorili vratanca, kočije same od sebe krenule, lupkajući i truckajući u nizu. Njihova kočija je zaudarala na zemlju i slamu. Harry je bilo bolje kad je pojao čokoladu, ali je još bio iscrpljen. Ron i Hermiona stalno su ga gledali kriomice, kao da se plaše da bi ponovo mogao da se sruši. Kad se kočija dokotrljala do raskošne kapije od kovanog vožđa, sa obe strane uivičene kamenim stubovima sa krilatim veprovima, Harry spazi dva još više dementora pod kapuljačama kako čuvaju stražu pored kapije. Ponovo ga obuze hladnoći i mučnina. Nasloni se na neudobno sedište i sklopi oči dok su prolazili kroz kapiju. Kočija ubrza dugim strmim putem do zamka. Hermiona je virila kroz prozočić i posmatrala kako se približavaju kule i tornjevi. Najzad kočija stade i Hermiona i Ron izađoše. Kad je Harry kročio na tlo, začu otegnut vesel glas. Onesvestio si se, Potteru? Da li je istina to što Longbottom kaže? Zbilja si se onesvestio? Malfoy se progura pored Hermione da bi preprečio Harry u put do kamenih stepenika zamka, likujućeg izgleda i zglobnog pogleda. Odbij, Malfoy, reče Ron stisnutih vilica. Esi li se i ti onesvestio, Vesli? Glasno reče Malfoy. Da li je stari užasni dementor i tebe zaplašio, Vesli? Ima li nekih problema? Upita blagi glas. Profesor Lupin je upravo izašao iz pristigle kočije. Malfoy drsko pogleda profesora Lupina, njegove zakrpe i iskrzan kofer. S blagom dozom sarkazma u glasu reče, o ne, ovaj profesore, a zatim se iskezi Krebu i Gojlu i povede ih uz stepenicu u zamak. Hermiona je od pozadi gurala Rona da bi išao brze i svo troje se pridružiše gomili koja je vrvela u stepenice kroz džinovska hrastova vrata u pećinasto predvorje, osvetljeno zapaljenim bakljama, iz kojeg je raskošno mermerno stepenište vodilo na gornje spratove. Ulaz u veliku salu sa desne strane bio je otvoren. Harry je ušao zajedno sa masom, ali jedva da je i primećivao začaranu tavanicu koja je večeras bila mračna i oblačna, kad jedan glas povika. Potteru, Grangerova, tela bih oboje da vas vidim. Harry i Hermiona se iznenađeni okrenuše. Profesorka McGonagall, nastavnik preobražavanja i glavešina Gryffindorske kuće, dozivala ih je preko glava mališana. Bila je to veštica strogog izgleda sa čvrsto zalizanom punđom. Oči su je bile uivičene četvrtasti naočarima. Harry se probijao ka njoj sa lošim predosećanjem. Pred njom se uvek osjećao kao da je nešto zgrešio. Nema razloga da deluješ toliko zabrinuto. Samo par reči u mojoj kancelariji, reče mu ona. Ti produži, Vesli. Ron je gledao kako profesorka McGonagall odvodi Harryja i Hermionu dalje od raspričane gomile. Pratili su je kroz predvorje, pa mermernim stepeništem i duž hodnika. Kad su stigli u njenu kancelariju, malu sobu sa velikim ognjištem, profesorka McGonagall im dade znak da sednu. Ona se smesti za svojim stolom i reče naglo. Profesor Lupin mi je poslao sovu sa porukom da ti je pozvala u vozu, Potteru. Pre nego što je Harry stigao da odgovori, začu se meko kucanje na vratima i Madame Pomfrey negovateljica ulete unutra. Harry osjeti da je pocrvenao. Dovoljno se loše osjećao zato što se onesvestio ili šta god da mu se dogodilo, samo je još falilo da svi ostali prave frku oko toga. Dobro sam, reče on, ništa mi ne treba. O, to si ti, jeli? Madame Pomfrey je ignorisala njegove reči i sagnula se da ga bolje osmotri. Pretpostavljam da si opet radio nešto opasno. To je bio dementor, Popi, reče profesorka McGonagall. One razmeniše mrke poglede, a Madame Pomfrey poče da kokodače negodujući. Postavljati dementore oko škole. Gunđala je zadižući Harry u kosu da bi mu opipala čelo. Neće biti poslednji koji je kolabirao. Da, sav je hladan. Baš su užasni i strašno deluju na osobe koje su već preosetljive.
Ja nisam preosetljiv, uzvratio Harry. Naravno da nisi, reče Madame Pomfrey odsutno mereći mu puls. Šta mu je najpotrebnije? Upita profesorka McGonagall živahno. Odmaranje u krevetu? Možda da večeras bude u bolničkom krilu? U redu sam, Harry je poskočio. Mučila ga i sama pomisao šta bi sve Draco Malfoy pričao ako bi on, Harry, morao da bude u bolničkom krilu. Pa, za početak, uzmi makar malo čokolade, reče Madame Pomfrey koja je sada pokušavala da prostudira Harryjeve oči. Već sam je jeo, reče Harry, dao mi je profesor Lupin, svima vama. Dao vam je, jeli, reče Madame Pomfrey s odobravanjem. Dakle, najzad smo dobili profesora odbrane od mračnih veština koji poznaje svoj predmet. Siguran si da ti je dobro, Harry, upita profesorka McGonagall oštro. Da, odgovori Harry. Vrlo dobro. Pričekaj malo napolju dok ja izmenim par reči sa gospođicom Granger u vezi njenog rasporeda časova, a onda možemo zajedno na gozbu. Harry se vrati u hodnik sa Madame Pomfrey koja ode u bolničko krilo mrmljajući nešto u sebi. Čekao je samo nekoliko minuta. Onda Hermiona izađe vrlo srećna u pratnji profesorke McGonagall i svi skupa siđoše niz mermerno stepeništu u veliku salu. Ona je ličila na more šiljatih crnih šešira. Za svakim od dugih stolova koji su pripadali školskim kućama, sedeli su studenti u nizu lica osvetljenih hiljadama sveće koje su lebdele nad stolovima u vazduhu. Profesor Flitwick, mali mršavi čarobnjak sa snopom sede kose, iznosio je starinski šešir i tronožac iz sale. O, propustili smo razvrstavanje, reče Hermiona. Nove studente su u Hogwartsu razvrstavali u kuće pomoću šešira za razvrstavanje koji je glasno izgovarao ime kuće koja najviše odgovara – Gryffindor, Ravenclaw, Hufflepuff ili Slytherin, dotičnom učeniku. Profesorka McGonagall pođe ka svom praznom sedištu za nastavničkim stolom, a Harry i Hermiona se uputišu u drugom pravcu, što je tiše bilo moguće, ka Gryffindorskom stolu. Učenici su ih gledali, a nekolicina je pokazala prstom na Harrya dok su išli duž sale. Nije valjda da priča o njegovom kolapsu pred dementorom tako brzo putuje. On i Hermiona sedoše oko Rona koji im je sačuvao mesta. Šta to bi? Promrmlja Ron Harryu. Harry poče šapatom da mu objašnjava, ali u tom trenutku direktor ustade da govori i on ućuta. Profesor Dumbledore, iako vrlo star, delovao je kao osoba puna energije. Imao je nekoliko stopa dugu srebrnu kosu i bradu, naočare sa ramom u obliku polu meseca i izuzetno kukast nos. Često su ga opisivali kao najvećeg čarobnjaka ovog doba, ali to nije bio razlog zbog koga ga je Harry poštovao. Dumbledore je svima ulivao toliko poverenje da se Harry, posmatrajući ga kako se radosno smeje studentima, prvi put od kako se sreo s dementorom u kupeu oseti miran i opušten. Dobrodošli, reče Dumbledore dok se svetlo sveća presijavala na njegovoj bradi. Dobrodošli na početak još jedne školske godine na Hogwartsu. Moram da vam saopštim nekoliko stvari, a pošto je jedna od njih vrlo ozbiljna, najbolje da prvo nju izbacim pre nego što počnete da se nalivate ićem i pićem. Dumbledore pročisti grlo i nastavi. Kao što ste shvatili posle njihove pretrage Hogwarts Expressa, naša škola pruža gostoprimstvo nekim od askabanskih dementora koji su ovde po nalogu Ministarstva magije. On zastade, a Harry se priseti šta mu je gospodin Wesley pričao o Dumbledorovom nezadovoljstvu zbog prisustva dementora u školi. Svi su stacionirani na svakom ulazu u dvorište, nastavi Dumbledore, a dok su oni sa nama, treba da vam bude jasno da niko ne sme da napušta školu bez dozvole. Sa dementorima se ne smije izvoditi trikovi ili prerušavanja. Čak se ne smiju koristiti ni nevidljivi ogrdači. To dade on mirno, a Harry i Ron se pogledaše. Nije u dementorskoj prirodi da razumeju rasprave ili izvinjenja. Stoga upozoravam da im ne date razlog da vam učine nešto nažao. Očekujemo od asistenata i naših novih glavešina, dečaka i devojčica, da spreče svako ko pokuša da tera šegu sa dementorima, zaključi on. Percy, koji je sedao nekoliko sedišta niže od Harrya, ponovo se isprsi i stade važno da gleda oko sebe. Dumbledore ponovo zastade. Ozbiljno pogleda po sali i niko se ne pomeri niti pisnu. A sad, sa vedrije strane, nastavi on. Drago mi je što mogu da poželim dobrodošlicu dvojici novih profesora. Prvo, profesoru Lupinu, koji se ljubazno prihvatio mesta nastavnika odbrane od mračnih veština. Tu i tamo začu se mlak aplauz. Samo su ono troje koji su putovali u kupeu sa profesorom Lupinom burno pljeskali, među njima i Harry. Profesor Lupin je delovao vrlo ofucano među ostalim nastavnicima odevenim u svečano ruho. Pogledaj Snape-a, šapnu Ron Harryu na uvo. Profesor Snape, koji je predavao napitke, gledao je preko nastavničkog stola u Lupina. Svi su znali da Snape priželjkuje da lično predaje odbranu od mračnih veština,
ali je čak i Harry, koji je mrzeo Snape-a, bio zapanjen izrazom njegovog mršavog zelenkastog lica. Izraz lica mu je prekoračio granice besa, pokazivao je prezir. Harry je i suviše dobro poznavao taj izraz. Snape bi ga nabacio kad god bi ugledao Harrya. Što se tiče drugog neimenovanja, nastavi Dumbledore kada se stišao mlak aplauz profesoru Lupinu. Žao mi je što moram da vas obavestim da je profesor Kettleburn, nastavnik brige o magijskim stvorenjima, otišao u penziju. Ipak, drago mi je da vam saopštim da će njegovo mesto popuniti Rubeus Hagrid, koji se prihvati ovog nastavničkog posla pored svojih čuvarskih dužnosti. Harry, Ron i Hermione se zagledaše zapanjeni. Zatim se pridružiše aplauzu, koji je naročito tutnjao za Gryffindorskim stolom. Harry se nagnuo da bolje vidi Hagrida, koji se zacrvenao kao rubin i zurio u svoje velike šake, prikrivajući osmeh svojom divljom razbarušenom bradom. Trebalo je da pretpostavimo, zagalami Ron, naglo ustavši od stola. Ko bi drugi za udžbenik odredio knjigu koja ujeda? Harry, Ron i Hermiona pljeskali su do posljednjeg aplauza, a kada je profesor Dumbledore nastavio da govori, videše kako Hagrid briše oči stolnjakom. Pa, to bi bilo sve, reče Dumbledore. Neka gozba počne. Zlatni tanjiri i pehari pred njima naglo počeše da se pune hranom i pićem. Harry, iznenada izgladnao, posluži se svime što je mogao da dohvati i poče da jede. Gozba je bila sjajna. Sala je odzvanjala pričom, smehom, zveketom viljuški i noževa. Harry, Ron i Hermiona su, međutim, jedva čekali da se ona završi kako bi mogli da popričaju sa Hagridom. Znali su koliko mu znači unapređenje u nastavnika. Hagrid nije bio sasvim obrazovan čarobnjak. Isključen je sa Hogwartsa u trećem razredu zbog prestupa koji je navodno počinio. Prošle godine, međutim, Harry, Ron i Hermiona su sprali ljagu s Hagridovog imena. Najzad, pošto su poslednji zaloga i kolača od bundeve počišćeni sa zlatnih poslužavnika, Dumbledore objavi da je vreme da pođu u krevet i svi krenuše. Čestitamo, Hagride, ciknu Hermiona kad su se približili nastavničkom stolu. Sve to zahvaljujući vama troma, reče Hagrid brišući svoje sjajno lice maramicom. Ne mogu da verujem, veliki čovjek taj Dumbledore, došao pravo u moju kolibu čim je profesor Kettleburn rekao da mu je dosta. To sam od uvek želeo. Preplavljen emocijama, zaroni lice u maramicu, a profesorka McGonagall ih otera. Harry, Ron i Hermiona se pridružiše Gryffindorcima koji su se slivali uz mermerne stepenice i sada već vrlo umorni duž mnogih hodnika sve više i više do skrivenog ulaza u Gryffindorsku kulu kroz veliki portret debele gospođe u ružičastom koji ih zapita. Lozinka? Mesta malo evo stižem, vikao je Percy kroz gužvu. Nova lozinka je Fortuna Major. O ne, reče Neville Longbottom tužno. Uvek je muku mučio sa pamćenjem lozinki. Kroz rupu u portretu i duž zajedničkog boravka, dečaci i devojčice se podeliše i pođoše odvojenim stepenicama. Harry se pope spiralnim stepeništem, ne misleći ni na šta osim na to kako je lepo što se ponovo vrati ovamo. Stigoše do svoje dobre stare okrugle spavonice sa pet kreveta i Harry, gledajući okolo, konačno oseti da je kod kuće.